Vreme je poslužilo pilote iz 7 srpskih aeroklubova da pokažu svoje umeće na državnom prvenstvu u aeroreliju koje je održano na sportskom aerodromu Davidovcu. Organizatori su bili Vazduhoplovni savez Srbije i Paraćinski aeroklub Naša krila, a šef pilotske sekcije ovog kluba Tomislav Šalitić kaže da je zadovoljan i organizacijom i letačkim učinkom svih ekipa. Mene je stvarno drago da su sve posade izvršile svoje zadatke. Dobili smo i prvake u aeroreli letenju i opet mi je drago što je to prva ekipa Paraćina u sastavu Godić, Aleksandar, Nomović, Ljubiša. Takođe mi je drago da su se pojavile neke nove ekipe kao što je ekipa Jagodina koja je napravila iznenađenje i zauzela treće mesto. Član pobedničke posade Aleksandar Godić kaže da nije bilo lako, ali je titula prvaka po 11. put sačuvana. Drago mi je da sam ove godine pobedio ponovo ispred aerokluba Naša krila Paraćin i da sam zadržao prošlogodišnju titulu. Takmičenje je bilo jako naporno i teško, sve se odvijalo u jednom danu. Bilo je 10 jakih posada, što je veća konkurencija nego bilo koje prošle godine, ali eto, na kraju posle sabiranja rezultata došli smo do konačnog plasmana i kažem još jednom, drago mi je da sam pobedio, da je titula prvaka ostala u Paraćinu. Po disciplinama paraćinska posada je prvo mesto osvojila u izviđanju i preciznom sletanju, a treće mesto u disciplini vremenska tačnost. U generalnom plasmanu poslednje slede ekipa Zrenjanina kao druga i ekipa Jagodine kao treća. I padobranstvo i pilotiranje su zahtevne sportske discipline, pogotovo kada je o novcu reč. Ipak, zahvaljujući pomoći lokalne samouprave i donatora Aeroklub Naša krila, ne samo da se uspešno bavi tim sportovima, nego i ništa manje uspešno organizuje takmičenje.